Svečanom liturgijom koju je služio episkop Valjevski Milutin danas je obeležena slava hrama Pokrova Presvete Bogorodice. S obzirom da renoviranje te crkve nije završeno, liturgija je služena u hramu Vaskrsenja Gospodnjeg. Vladika Milutin je u prigodnoj besedi rekao da ne treba previše govoriti o Materi Božjoj koja je sve tajna ovog sveta. Pred njom se treba moliti u samoći jer je ona veća i od heruvima i od serafima. Od nje se treba učiti poslušnosti na koju smo svi zaboravili. Mi nemamo poslušnost jedni drugima i tu padamo, a to je najveći i najlepši podvig ko ume da sluša crkvu svoju, patrijarha svoga, episkope sveštenike, deca roditelje, a roditelji decu. Naučiti se poslušanju, to je najveća vrlina. Evo, braći, ja ću samo reći nekoliko reči njeni. Znate, kad je Beli anđeo svetli došao, da joj kaže devojci mladoj Mariji, koju je Bog izabrao da se useli u njenu utrobu i da ona postane presto njen. Šta je ona odgovorila kada je sila svesine, arhangel strašni i moćni Gavrilo blagovestio iznenada, a da je ne bi uplašio, upotrebio reč, kao što mudri ljudi i roditelji upotrebljavaju svojoj deci i poslušnoj i neposlušnoj: raduj se blagodatna, Gospod je s tobom. Na to je Marija odgovorila: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po tvojoj volji. Starešina hrama Pokrova Presvete Bogorodice protojerej Stavrofor Nenad Andrić ističe da se sa obnovom kasni jer su tek po skidanju maltera uočene velike pukotine u zidovima koje su se morale sanirati. Očekuje se da će radovi biti završeni do kraja godine. Bogosluženja sada teku u hramu Vaskrsenja Gospodnjeg. Bogosluženja teku kao i do sada ovde u ovom svetom hramu i nadamo se da i kada se preselimo u stari hram Pokrovski, da će i dalje službe odvijati se i u ovom hramu, tako da će Valjevo imati 2 bogoslužbena mesta. Sredstva su obezbedili eparhija Valjevska, Ministarstvo vera, sveštenici i đakoni koji su tokom godine odvajali polovinu svojih prihoda, gradska uprava i vernici. Radovi teku i na gradnji hrama Vaskrsenja Gospodnjeg. Kasnilo se na početku, ali povoljne vremenske prilike sada omogućavaju da se nastave. Starešina tog hrama, protojerej Stavrofor Toma Pavlović, kaže da se nada da će planirano biti završeno. A planirano je, kao što sam i prošli put rekao, da se spoljna fasada kompletno dovrši do kraja godine, kažem ako to vreme bude dozvoljavalo, ali nadam se da ćemo to uspeti. Krovni pokrivač je već pri samom kraju. Ostali su samo još mali neki detalji na ležećem delu krova i polako se spustamo sa vertikalama, oluke spustamo vertikale. Da zahvalim i ovom novom rukovodstvu ovom prilikom grada Valjeva, koje je imalo razumevanja da ovaj kvantaž koji je stvarno pravio velike probleme, pre svega gradnji hrama i samom hramu i bogosluženjima koji se ovde odvijaju, ali i uopšte samom izgledu grada i samom funkcionisanju saobraćaja u ovom delu grada koje je u onim danima pijačnim bilo bukvalno blokirano. Finansijska sredstva za hram Vaskrsenja Gospodnjeg dobijena su uglavnom iz Nacionalnog investicionog plana.